C Kafa vam predstavlja serijal Ovo moraš da probaš. Da li želiš ovo da probaš? Morat ćeš sa mnom na put. Dolazim u Užice, u čuvenu pekaru kod Šuljage, koja radi od 1920. godine. Da, 100 godina. Tamo pravimo lepinje sa sve, tako se zovu. Čuli ste za komplet lepinje, ali ove su pod drugim imenom, autentične. Lepinje sa sve. Beli, kako ide, Beli? O, dobar dan. A, kako ide, ide Beli? Ide, ide. I šta mu sad radite, pakujete ga? Sad ga pakujemo tu da odstoji. Po čemu je specifična? Koliko sad ona mora da stoji tamo? Šta se dešava? Ona od kad je zamešena. Kad je mesite? Ujutru, tri noću, kad? Četiri? Mi smo zamesili pre sat vremena. A sada, aha? Da, sad pre sat vremena smo je zamesili, pa smo onda izmerili i izvirkali. E sad pljeskamo. Ovo je pljeskanje. To se zove pljeskanje? Da. Dobro, a što se to sad radi? Pa da bi ona imala svoj oblik. A, dobro, dobro, dobro. I koliko ova jedna bude teška? 220 grama. Mora toliko da bude? Toliko. Sad će ona da narastu brzo i onda pečemo, pa idemo posle tamo da mažem. Ovako? To. I onda spojim ih. E, sad imalo ovo, prevrnu to da ne bi zalepila jedna za drugu. I to. I sad jedno preko druge, da? I? To. I ovako? To. To. Skinim gornju. Skinem gornju, dobro. Tako je. Donju još malo morate. E. E. To, bravo. Je li to to? To je to. Ajde, čeče. Evo, ove dve su moje. Prepoznat ćete po specifičnom kvalitetu. Je li da ređem tamo? Može. Lobla. Ajde. Ajde, Beli, nastavlja Beli, ajde. Ovo moraš da probaš. I da radiš ovo i da jedeš. Ovo se opkruži nožem i... Jeste. I poklopac se skine. Skine se poklopac. Onda dodamo kajmak. Razbijemo jedno jaje. Opa! I umućka se sve na lepinji. Sve na lepinji? Da. Ole, kako se to radi? Dođeš u Užice, mora naučiš posao. Ja, curi mi ju. Ja, nema veze što curi, još će biti slađe, a? Je li dovoljno ili još tebe? Dobro je, dobro je. Je li dobro? Skroz oko kraja. Ovako, aha, aha, ovako. Ovako, dobro. Okej. Okay. Evo, i gde se ubaci? Kako se ubaci? Sad staviš tu. Aha, sad će da... To sam ne jem, sad uzmeš lopatu. Evo ga, up. A što, a mogu jako gospođe ovo ovako, ne? Ovako, ovako. Ovatre da se peče. A ovde do vatre? Da. To? Aj, nauči ovo. Dobro, čekamo sad, čekamo. Kažite mi, je li u ovom kraju od Ovolickog jedete ovo? Šta? Da. Dok ste mali još, navika. Ovo je stara pekara, jedna od najstarijih u... Jel pamtite iz detinjstva? Da, isto je, sve isto. Da ste kao osnovac dolazili ovde? Da. I, ne često, ali jesam. I dan danas? Da. Dobro, divno. Tradicija, tradicija. E, kako sad ide dalje? Šta se radi? Uzmete ovako pretup. Pretup, dobro. Da. Koliko? Pa koliko hoćete. Koliko hoću, ko voli. Ovako pretup. Jel ovdje ide, a? Da. Tu? I? Ovako, a? Da. To se uradi. Ujojojoj, vidio. Pa se uzme poklopac. Dobro. Stavi se pretop. Dobro. Ovako. Dobro. Poklopimo lepinju. Dobro. I to je to. I to je to. Da. I sad idem da jedem. Može. Jel ima tanjirnik? Ima. Imamo i tanjirnik. Ja, ništa slađe. E. E, sad ide najbolji jogurt, deo. Jogurt i jogurt. Mora? Dajte jogurt, ja nakon mora. Pa ne, mora jogurt, kaže mora. I šta kažemo mi obično ovde? Ovo moraš da probaš, razumeš? Ne tako. Presali. Dobro. Umačeš u lepinju. Da. Tako, jedeš dok pojedeš poklopac. Kad pojedeš poklopac, jede se lepinju. Pa evo, ja da ne znam da jedem, evo, to sam shvatio Užicu, pa ovo je stvarno, ljudi, strašno. Da ne umem da jedem. E, hvala. Užičani su čudo, evo. Lepinja sa sve, kod Šuljage, Užice. Ovo moraš da probaš. Ovakve avanture prepričajte svojim komšijama uz jednu šoljicu odlične kafe.